Rekla sam vam već da nam je cijeli svet u studiju. Koga prati na Instagramu, a prati ga preko 60.000 ljudi, proputovao je do sada najzanimljivije delove naše planete, nudi nam neverovatne predele sveta i one, rekli bismo, opasne i one rajske. Odakle nam dolazi sada i gde planira da ide, kako izmiče koroni, to sve pitamo Filipa Milosavljevića, poznatije kao Jungle Tribe, ili na Instagramu cijeli svet. Dobro jutro. Ćao, dobro jutro. Dobar dan, dobro jutro, da, kako da, god. Dobro jutro, dobar dan. Da, uvek nam donosiš svet nekako kad dođeš ovde, zanimljive priče. Sad si bio na Sejšelima. Da, lepo si rekla, ja uglavnom sam vezan za neke, ajde, kad nije opasne, ali neke avanturističke... Pa, za nas, obične ljude, jest. Opasne bi rekli, ali da. Da, ići ćeš na te neke što mi mislimo da su opasne. Avanturističke, da, istraživačke da. Ture, međutim sad za kraj leta odlučio sam da malo obiđem nešto što nisam pre obišao iz predrasude, baš da je previše... E, Sejšeli, molim te samo ja da kažem. Šta ćeš ti na Sejšelima, kad je to mesto, gde imaš plaže, hotele, šta tamo ti imaš da radiš? I druga stvar je što tamo, koliko znamo, svi idu samo bogati. Da. Ko ima pare za Sejšel? To su, da, pa to su, bukvalno sam eto tako ja razmišljao, pa evo sad, posle 20 i nešto godina putovanja, prvi put idem na Sejšele i prvi put sam bio dole, ja sam baš mislio da je to prosto ostrvo koje je, eto, tako kao jedan mali raj, imaš hotel, imaš plažu, nema aktivnosti, nema lokalne kulture, ležiš, nema nikakvih eksperijensa. Da. Ideš na medeni mesec. Jeste, i mene to nije privlačilo. Ja volim egzotične plaže, ali volim da ima neka aktivnost, neka kultura, hramovi, nešto lokalna muzika, klopa i tako dalje. I onda sam mislio da Sejšeli nisu to. Međutim, igrom slučaja, eto, kako je korona, kako je korona i kako su većina destinacije zatvorene, imaju posebne protokole, Sejšeli su relativno, da kažem, dostupni, su jednostavne procedure za putovanje na Sejšele. Tako izmičem koroni. Samo je PCR u pitanju. Da, evo sad tu već idu fotografije i snimci koje sam snimio. I mogu da kažem da sam se Sejšelima baš pozitivno iznenadio i oduševio. Mislio sam da je preskupo, da je to, eto tako, resort, plaža. Međutim, Sejšeli, za razliku od Maldiva, na primjer, koji su neka destinacija koja može da se poredi, izuzetno su diversifikovani u reljefnom i prirodnom smislu. Znači, imaju dosta brda, dolina, različite vegetacije. Na Maldivima je najviša tačka 2 metra. Znači, sve vreme si u horizontali sa morem i mala su ostrva. Sejšeli nisu toliko mali. Mislim, to su mali otoci u sred okeana, u sred ničega. Svega 90.000 ljudi živi tamo i ostrvo se obiđu jednom danu lagano. To Mahe je glavno ostrvo. Međutim, ima 15-20 plaža, ima 2-3 trekinga, 2-3 vodopada. I ono što je izuzetno, da kažem, zanimljivo i lepo na Sejšelima su u stvari dve stvari. Jedna je ta lokalna kultura, kreolska kultura. To je miks britanske kolonijalne, francuske kolonijalne kulture i lokalne crnečke, odnosno robova koje su doveli na Sejšele. Do nekog sredine 16. veka Sejšeli su bili apsolutno nenastanjeni. Znači, nije bilo plemena, nije bilo civilizacije. Ponekad bi neki pirat, i to su sada kao fantazije tamo da postoje neka sakrivena piratska blaga, znači do nekog 16. veka samo su pirati ponekad dolazili. Potpuno su bila nenastanjena ostrva i onda su tako izolovani u sred ničega, došlo je prvi put 50 kolonijalista, odnosno to je bilo 10 Francuza, 40 robova iz Afrike i samo jedna žena. I odatle kreće razvoj te njihove kulture koja se sad naziva kreolska. Oni pričaju francuski jezik uglavnom, ali u miksu nekom lokalnom sa tim bantu jezicima i tako dalje, tako da se to u stvari zove kreolski jezik. Ko razume francuski može da razume njihov jezik, ali mi lokalna muzika, te neki miks afro-francusko-engleske kulture i muzika i stil klope. I ja sam, na primjer, u tome, pored ovih divnih plaža, uživao, a plaže su stvarno najlepše na svetu, mislim, bez preterivanja. To je ovaj beli, fini, brašnjasti, koralni pesak, onako usečen u neke divne uvale sa prelepom vegetacijom. Onako kako zamišljamo raj. Kako zamišljamo raj. I ono što je druga stvar koja mi se izuzetno dopada na Sejšelima, to je da plaže nisu privatizovane i da možete dodati bukvalno u najskuplji hotel, na primjer Four Season Hotel, ne znam, 2-3 hiljade dolara je noć u njemu, dolazi šejk iz Abu Dabija na godišnji odmor i tako dalje. To je noćenje sa doručkom posobe, mislim, neverovatne cifre. Dobro, i ti dođeš sa svojim peškirom i... Vi dođete, da, i bukvalno oni ne zaustavljaju vas, čak vas i pošto je to jedna, da kažem, litica, mora se ide nizbrdo, oni voze one golf carts i to...
osoblje hotela vas odbaci dole, pita vas da vam nešto treba, možete koristiti restoran, bar i tako dalje. I na plažama nema beach barova, nema restorana, nema muzike, nema fast foodova, nema suncobrana, nema ležaljki, znači potpuno i stvarno imate utisak kao da ste u raju, vi možda 5 do 10, 15 ljudi na ogromnoj plaži, talasi, sunce, palme. Dobro, i sad ti meni reci koliko to košta? Koliko ste vi bili i za koliko novca može da se ode na Seychelles? Seychelles, što se toga tiče, stvarno, oni jesu kreirani i tretiraju sami sebe kao ekskluzivnu destinaciju i drže neke cene. Međutim, ukoliko se dole malo, da kažem, povežete sa tom lokalnom kulturom i izađete malo iz rizorta, onda se otvaraju različite opcije, tako da mi sad, na primjer, organizujemo putovanje čak od 1190 eura sa 7-8 izleta uračunatih u cenu. Za Seychelles generalno i za Maldive nije toliko bitno koliko je karta, ne znam, i smešte, koliko su ti izleti i aktivnosti skupi, ukoliko čovjek ne želi baš 7 dana da provede, da mislim da leži ispod kokosa, što jeste malo naporno. Tako da ovdje stvarno idemo sad na 5-6 plaža, vozimo se brodićima, snorkling i tako dalje. Sve to je negde 1190 eura što je napravilo Seychelles, da kažem, pristupačnije i kao neka potencijalna opcija za ljude koji su recimo razmišljali da idu u Tursku ili Egipat na more. Sad Seychelles postoji nešto gde mogu ljudi da odu, na primjer, evo, oktobar, novembar, sad kreću hladni meseci, decembar, januar, na jedno fino tropsko leto od 7-8 dana na ove granitne koralne plaže da uživaju, stvarno, videli ste i klipove malo u fascinantnoj rajskoj atmosferi i toj nekoj lokalnoj kulturi koja je zaista interesantna. Ali ošte ti nije loš taj predlog. Nije loš. Kada tako upakuješ, saznala sam dosta novih stvari o Seychelles. Nikada nisam bila, ali eto, te predrasude. I bilo bi vreme da krenemo. Da. E sad, a nakon Seychellesa, sledeće je šta? Liban, Bejrut, Kirgistan. Da, sad sam planirao da idem u Pakistan, međutim, zbog nekih porodičnih obaveza sam to preskočio. Ići ću u Bejrut, odnosno u Liban. A ti si u Pakistanu već bio? Bio sam u Pakistanu i pričao sam ovdje o tome. To su Himalaji, Sever, Paštuni, lokalna plemena, Hunze i tako dalje. Sad ću ići u Bejrut, Liban. Bejrut je, da kažu, Pariz Mediterana, pa će ljudi koji žele to moći da vide na mom profilu. Navela si celi svet, malo noćni život, fin miks francuske i arapske kuzine, mediteranski gradovi, Biblos, Baalbek i tako dalje, znači kolevka civilizacije na neki način i sukobi različitih i vera, religija, arapske kulture, hrišćanstva. Ali to je najdragocenije što ti jedno takvo, ajde, avanturističko, da ne kažemo opasno, avanturističko putovanje donese. Šta je ono što se pokupi najvrednije s takvih putovanja? Iz tog Pakistana? Da, ja najviše uživam u tim nekim lokalnim kulturama i u nekom istraživanju neobičnosti i sličnosti između ljudi, ali najviše uživam zapravo u toj nekoj lokalnoj kulturi u smislu muzike, lokalne klope i naravno prirode i tako da je onda miks svega toga nekako, ne znam, mene oslobađa, inspiriše i onda u tome pronalazim neku dodatnu vrednost. Zato se i radujem sad izrazito putovanju, rekla si Kirgistan i Uzbekistan, to su zemlje velike, mislim, čuli su ljudi, ali ne pomišljaju često na te zemlje kao nešto što je interesantno da se vidi. A kakve su tamo mere? Kako uopšte ideš do tamo? Pa eto, i tamo je, na primjer, dovoljan samo PCR i igru slučaja te dve zemlje su jedna pored druge. Imaju izuzetno kulturno nasljeđe, to je bilo na putu svile. I onda mi je to, na primjer, zanimljivo. To je miks turske kulture, da kažem, ruske, sovjetske kulture, i neke mongolske kulture. Tako da imate Mongole, Turke i Rusi u jednom prostoru gde su prolazili karavani koji su povezivali Kinu i Evropu i sada miks svega toga u stepama, okruženi planinama od 7000 metara, jezerima, nomadima koji žive u onim jurtama, jašu konje i žive oslobođeno menjajući lokaciju života. Nešto je to što me, na primjer, privuklo za Kirgistan i Uzbekistan. Imaju divnu lokalnu muziku. To je muzika koju su i duri kreirali i to je neka preteča trensa modernog, mogu bi da kažem, to je nomadska muzika koja se samo razvija, nema ponavljanja, tako ima i miso, znači u tim stepama i prostranstvima, krene muzika i samo se razvija, nema neku formu, to je obično uz vatru uveče kad se pravi neka ovčetina, pije lokalno neko pićence, votka ili već lokalni napici od ovoga magarećeg mleka i tako dalje i sve će to biti, ja to da kažem, prezentovano ljudima, ići će 15-ak ljudi sa mnom, koga zanima, može da mi se javi, da mi se priključi. I u januaru mislim da ću voditi jedno interesantno konceptualno putovanje koje se zove Travel Up.
To je radionica, znači, za ljude koji bi želeli da nauče kako da kreiraju svoj sadržaj na Instagramu, da koriste društvene mreže. Da postanu ti negde travel blogeri. Travel blogeri, putopisci. Mm-hmm. Često idu sa nama glumci, glumice ili neki priznati i poznati takođe influenceri poput Milana Maglova i tako dalje. Sad ćemo ići 14. januara u Kolumbiju. To će biti dve nedelje. Krenuće se od Bogote gore ka Karibima, ka Medeljinu i Kartaheni. 15. dana Kolumbija trava... To ne moramo ni da pričamo što je zašto je zanimljivo, ko je gledao serije i može da pretpostavi kakva će zabava biti tamo i tu ima opasnih kvartova. Naravno, su oni počeli da razvijaju te kao favela tours, gde se obilaze zapravo najopasniji kvartovi sa lokalcima, crtaju se grafiti s njima, klopa se uglična klopa, sluša se kako repuju, freestyluju i to su ture kojima ljudima ostanu u sećanju, jer stvarno boraviti na nekom najopasnijih mesta kao što su favele. Obavezno kad se vratiš sa tog putovanja da nam opet dođeš, da nam sigurno preneseš malo. Sigurno da hoću, hvala ti na pozivu. Možemo i zajedno da proputujemo Kolumbiju pa da izveštavamo. Pa ne bi bilo loše, mogu ti reći, ajde, pokušat ću da se organizujem. Nemo što da razmišljam, nego samo da se organizujem. I evo, za kraj da te pitam, dakle, ovo smo se dogovorili kad se vratiš iz Kolumbije, obavezno dolaziš. Htela sam da te pitam, gde nisi bio? I ne znaš kad ćeš, jer ne možeš, jer ti je komplikovano da se izorganizuješ, dakle, nije ti toliko dostupno, a gde bi voleo da ideš? Pa, mislim, uglavnom sam, gde sam hteo, bio sam i Severna Koreja, mislim, od tih nekih egzotičnih destinacija Papua, Ljudožder i Papua Nova Gvineja. Nisam bio Australija, Skandinavija, Velika Britanija, ali to znam da ću ići kad budem bio u penziji. Da, to ti je dobro. To mi je sređeno, a od stvari koje me sada trenutno privlači i šta bih volao da odem i šta planiram, to je neka Zapadna Afrika, Mali, Togo, Benin, Gana, Burkina Faso, Čad, Kamerun. Eto, da kažem, taj deo Afrike mi je ostalo nešto što nisam vidio i gde ću možda u februaru, martu ili nekom sledećem prilikom putovati, pa ću opet ovdje pričati. Da, jedva čekam i vidimo se kad se vratiš iz Kolumbije. Hvala ti mnogo.